Ćao, devojke. Javljam vam se s kraja dana. Završila sam obuku sa ovom devojkom. Danas smo imale prvi čas, malo smo se upoznavale. Sutra imamo drugi, dogovorili smo se da radimo tri puta nedeljno. Imam jednu novinu, sad ću se okrenuti. Tarararam. Kako sam odsekla sebi glavu. Dakle, plakar, još što sam se oznojila boš. Plakar je polugotov, stoga nam je doneo ovo. Ovde idu police. No, ide gde? Ovde. Tu idu police koje ću popuniti torbama i nekim lepim cipelama svojim. Ovde dole ide cipelarnik celom dužinom. Vidjet ćete već, snimit ću ceo, ručke, fale itd. Odlučili smo se da isečemo po meri, pošto nam je to najjeftinije, i onda su oni poslali svog stolara koji je ispod najjeftinija opcija od svih, obzirom da je svašta nešto rađeno ovde kod nas. Nismo bili u nekoj sad mogućnosti da plaćamo ne znam koliko za to, ali sasvim solidno je ispalo, nemam nikakvih zamerki. Tako da idemo jedno po jedno. Dakle, nismo sredili celu kuhinju za neke koji se možda pitaju zašto nemamo novi sto ili nove stolice. Kupit ćemo bez brige. Idemo jedno po jedno. Dakle, ovo mi je falilo jer nemam da držim obuću, a sto i stolice imam. Stari su, ali za prvu pomoć je odlični. Komode, spavaća i dnevna. Mašina za pranje sudova, planiramo novi frižider i planiram jednu policu u ugao, gledam baš tamo gde treba da dođe. Zapravo stalažica, komodica, polica u ugao kuhinje, gde ću takođe držati neke stvari. I u principu to je to, tabure za dnevnu sobu. Dakle, idemo malo po malo. Ne kupujemo gluposti, već onako, idemo jedno po jedno šta nam je prioritetno, da tako kažem, i šta nam najviše treba u tom datom momentu. To sam htjela da vam kažem, da vam se pohvalim za novi plakar. Polako se kompletira naš sprat, zakazala sam za četvrtak izbacivanje ormara iz četvrte šok sobe, u kojoj je, ne znam, sve i svašta nabacano, da se to iznese dole i da ta soba bude prosto spremna za sređivanje u bilo kom momentu kad budemo finansijski u mogućnosti da je sredimo. Tako da, što se tiče tog dela, bitno mi je osloboditi prostor da se ima gde šta kako staviti. Ona isto mora da se radi od početka, dakle pod, zid, sve. Ništa ovo nije palo sa neba, dakle idemo jedno po jedno, kupujemo sami. Nemamo nikakve sponzore koji sponzorišu naše ludorije, već onako sami od svojih para, i to zato ide možda malo sporije. Idem sada da se tušnem i da spremim Igoru neku večeru. Sad ćemo peći neku pitu. Nije baš povoljno za večer, eto. Once in a while možemo dozvoliti sebi, to jest on može dozvoliti sebi da jede tako nešto za večeru. Pozdravljam vas. Ćao. Ja sam malo prehladila. Ovo je prvi put da me čujete, verovatno. Sa ovim glasom pijem Coldrex. Uvukla sam se u neku Igorovu duksericu. Baš mi je onako loše, u smislu ništa me ne boli, ali sam malo malaksala. Juče sam prebacivala gomilu nekih stvari iz poslednje sobe na našem spratu koje treba da se sredi. Htela sam sve to odjednom da isprebacujem, da ne bi se odložilo. Sutra će nam doći ljudi koji rade selidbe da nam spuste dva ormara, velika i komodu, dole u suteran ili već gde treba da ide, a ta soba da se polako priprema za sređivanje, da se rade podovi i zidovi kad budemo bili u situaciji, ali da imamo čisto mogućnost kad budemo želeli to da radimo, jer svašta nešto je u toj sobi i apsolutno nije reprezentativna. Izvinite što sam ovakva, ali malo sam onako smlaćena. Sad pijem ovo.
Spavala sam i duže do 11:15. Uvek tako kad mi je loše, znači obori me skroz. Juče sam takođe imala obuku sa ovom devojkom sa kojom radim. I u ponedeljak smo počele, danas inače sreda, 18. septembar, to nisam rekla. U nedelju imam šminkanje i u nedelju će ona opet doći na obuku, ali sam zabagovala haos. Htela sam svakako da vam se javim, danas vjerojatno neće ništa biti zanimljivo, da stolar će, juče isto bio stolar, samo na kratko da donese neke police, a danas će finiširati ovaj plakar, pa eto, to će biti zanimljivo da vam pokažem kako smo odradili i onda odmah krećem na prebacivanje obuće u njega i još nekih sitnica koje stoje u toj sobi, koja je onako neka kao slepo crevo. Sve se tamo živo trpalo godinama i godinama. Tako da ću to danas sve srediti, da oslobodim prostora još više tamo, jer me izluđuje. Znači, ja ne mogu da funkcionišem u haosu uopšte i nije mi jasno kako drugi ljudi mogu. Tako da, eto, samo da vam se javim. Ne znam šta ću sada da radim, možda malo da iskuliram i da pospremim ručak. Neću se danas nešto mnogo opterećivati, ne znam iskreno ni da li ću trenirati. Trebala sam, ali vidjet ću kako se budem osjećala do ručka. A kasnije ću vam snimiti onda taj plakar, ako ne bude bilo mnogo kasno. Pa se mi vidimo i čujemo. Ćao! Ćao, drugari! Danas je četvrtak. Čekamo stolara, čekamo ljude koji rade selidbe da nam spuste nešto. Akcenat na ovome, dakle ovo je moje stalnoj kuhinskoj postavci, jel? Ovo mi stoji uvek ovde i ovde ubacujemo zatvarače. Apropo dijaloga, nazvaću ga tako, koji sam imala sa jednom od žena koje su se drznule pisati nešto, svašta nešto na mom kanalu, u komentarima. Dakle, ovako mi čuvamo životnu okolinu. Dakle, ovo se skuplja, pa se posle nosi na reciklažu i ostatak plastike ide već na drugo mesto. Tako da, čisto da, ako gledaš, pusti sliku kako ti skupljaš zatvarače. Situacija je ovakva u kuhinji zato što čekamo te ljude. Ovo se seli. I seli se ovaj ormar i ova tamo komoda, to sve ide dole. Opet neke i opet ovo u mojoj dnevnoj sobi, da. Naime, hoćemo da sredimo to tamo sobu, to je da krenemo lagano da je sređujemo. Ja sam se prihladila, kao što sam već rekla juče, i sad ću da jedem malo voća, da unesem neki vitamin. Čekam njih da dođu. Bacim pogled. Da li ih možda ima, nema. Čekam njih da dođu i stolara da završi plakar, jer se juče nije pojavio. Pa kad ga bude završio, snimit ću i taj kadar. Inače, ništa se zanimljivo nije dešavalo. Baš sam nešto slomljena, boli me vrat. Svašta sam nešto prebacivala dole. Tako da sam danas uglavnom ležala. Čujemo se posle, mislim da stižu. Ćao. Ćao. Glas mi je užasan. Jedva gutam, noćas mi je baš bilo loše. Boli me grlo jako. Međutim, stigao nam je plakar sinoć. Znači, sve je gotovo. I hoću sad bar nešto, čisto obuću koja mi je tamo po kuhinji, da složim pre toga da brisnem maramice, znate, one koje koristim. Izvinite ako pričam tiho, dakle ove presto maramice, preći ću sa njima i onda posle toga da krenem sa ređenjem. Ova vrata su oštećena malo, ne znam da se vidi. Kad je unosio, majstor je pukao ovde kod nas i oštetio je, a to će doneti u utorak ili sredu. Tako da ću ja sad da obrišem police i posle toga idem na ređenje.
Nastavak sređivanja. Ja, dakle, stvarno nisam normalna. Znači, ja toliko obuće imam, ajde, ovo nije sve moje, ali većina jeste. Opet, izvinite na glasu, imam tamo i imam ovde. I sad, sve ovo treba povaditi iz kutija i poređati tamo. Evo, sad ću vam pokazati kako izgleda plakar. Dakle, ide do plafona, skroz prati kosinu. I dole je mesto za obuću. Tamo sam stavila već nešto. Probala sam kako će ući. Hoću neke ukrasne kutije da stavim. Hajde sad da vidim šta i kako da krenem lagano, jer Igor neće moći bukvalno da uđe na ulazna vrata sad posle kad bude došao. Poželite mi sreću. Ćao, juče sam snimila nešto što se tiče sređivanja plakara i onda sam stala pošto mi nije bilo dobro, morala sam da legnem. Čujete mi glas, sad nisam baš najbolje. Pijem čaj i sprejam se, idemo do Novog Sada, danas mi je prilika da uzmemo burme. Inače, ako je danas budemo propustili, ne znam kad ćemo moći, obzirom da nam se bliži venčanje. Stvarno izvinite na glasu. Užasno slušam. Upravo sam izbacila video koji gledam evo ispred sebe. Šminkam klijentkinju. Ubrzana verzija. Da ne bi video trajao 100 godina. Tako da ću malo gledati dole da vidim da li je sve ok. I ujedno se šminkam. L'Oreal Glam Bronze krema. To je ona krema koja ima malo šimera u sebi. I to ću staviti kao neku podlogu. Wet n Wild puder, ovo dugo nisam koristila. Da vidim da li je još uvek u životu. Trenutno mi je područje ispod očiju suvo, tako da ću koristiti Maybelline korektor. Neophodan mi je. Kad god sam bolesna, ovdje mi se tako praviti neki crni krugovi, koji inače nemam. Tako da ću staviti i malo korektora da zaličim na ljudsko biće. Koristit ću Kat Von D paletu za setovanje i ovu najsvetliju nijansu. Za ostatak lica Sephora kameni puder. Što se tiče obrva, obzirom da više nemam ni jednu olovku koja je oštra i to me strašno izluđuje, ovo je dobra boja, Wet n Wild je u pitanju. Ja ću probati četkicom da uzmem olovku, dakle ovako, i eto malo uz pomoć toga da probam da izvučem ako je uopšte moguće. Znači, ne znam, ovo nisam do sad radila. Sad ćemo vidjeti. Stavit ću malo korektora i na kapke. Ja se gledam naravno opet u svoje ogledalo ispred. A imam i ovaj retrovizor, ali eto, toliko je veliko ogledalo da nekako mi bude teško da ga držim.
Uzet ću Gwen Stefani Urban Decay paletu i ovu hladnu nijansu da iskonturišem kapak. Ovdje mi idem plavu košulju, stavit ću malo ove plave Revolution olovke, već sam počela da je nanosim ispod trepavica donjih. I onda ću ovom plavom iz ove palete razblendati olovku. Što se tiče uglova, Golden Rose broj 416, stavila sam ovako malo u unutrašnji ugao, samo mrvicu. Za kraj stavit ću Bad Girl Bang, maskaru na gornje trepavice, crnu. A na donje trepavice stavit ću LA Girl Volumatic, Bright Blue se zove. Nijansa, vidjela ste već da koristim ovu maskaru, dakle baš je onako jako plava. Stavit ću malo bronzera, ovo je MAC Caitlyn Jenner kolekcija. Što se tiče usana, Flor Mar olovka, ona je skroz onako neutralna, nude. I stavit ću malo Anastasia Beverly Hills sjaja. To je to, ja sam se spremila. Napolju nije nešto mnogo vruće, tako da nisam se sad natrpavala svakako nekim slojevima. Pokazati svoje čarapice. Ovo su moje stare starke, dakle nisu prljave, samo su stare. Čarapice su sa ovom mašnicom, mnogo su mi slatke. Tako da danas idem sa mrežastim čarapama u Novi Sad.
Uzeli smo burme. Bore. Tu su burme. E tako, i to smo završili, jel? U očevo mi svetlo. Gde me vodiš kroz te neke budžake? Idemo do promenade ipak. I hoću da vidim da li mogu da nađem neku haljinu za obući. Koga zoveš? No. Ajmo u Zaru. Pa imamo pa već one široki nego neki uski. Imamo mi neki debeli, on crni, ali on je onako ono, za malo perjani, a on kao ne misli na te, nego naš pa ne onako šuškavi, ali on je uz telo tanji malo to. Tako. Slabo vajde od moje haljine. Našla sam jednu u Zari, ali nema veličinu. Sad ćemo da vidimo šta ima u Reserved. Ću morati da se spustim dole, zato što je dole ženski odeljak. Kupila sam jedne farke u Zari jedino. To je, uvek kupim nešto drugo. Evo ovako, pozdrav ponovo za ženu koja mi je prošli put prebacivala nešto oko čuvanja životne sredine. Snimila sam pre neki dan čepove koje mi skupljamo, a evo još mnogo, mnogo čepova koji idu. Kako beše, ovo se reciklira pa se taj novac, za šta? Taj novac ide u odruženju to. Da, znači od reciklaže novac... Da, znači novac ide u dobrotvorne svrhe. Dakle, sve ovo. Šta imaš da kažeš na to? Mislim da se zoveš Zdenka konkretno. Snimi ti meni nešto ovako. Pa pusti slobodno na Instagram. Ćao. Dobro jutro. To jest već je dobar dan.
Danas je 22. septembar, nedelja. Htjela sam vam pokazati plakar. Dakle, znate, otprilike, ja se ne mogu pomeriti više od ovoga, ali to je hodnik koji vodi ka mom studiju i sa ove strane smo napravili plakar, pa ću vam sada pokazati kako izgleda. Dole su ove šipke u dva reda i ovdje dole sam isto poređala obuću. Također i celim ovim delom dole. Znam, ima mnogo i nije sve stalo. Ali dobro, šta da se radi. Biće bolje. Ova vrata se trebaju zameniti zbog ovoga. Zato nisam skidala ovu nalepnicu. Kad se ovo otvori, također još nešto obuće. Ovo su nam papuče za goste, naše neke letnje za po kući, moje patike za trening jer nisu stale dole gdje su Igorove. Neke isto čiznice ljubičaste, izgledaju kod crne, ali nisu. Ovdje neka kutija sa svaštarama, Igorove neke silne naočare sam smjestila ovdje. Njegove kape, šalovi, rukavice, moji flajeri. Ovdje držim neki alat, da tako kažem, i ovdje su sijalice, tako neki lopovi, krpe za kola itd. Ništa posebno ovdje. Ovaj drugi deo je veći, ide skroz do plafona. I on nije ništa posebno zanimljiv. Ovdje stavljam potrošene proizvode. Da, ima ih mnogo. Ovdje cela kutija sa mojim flajerima koje treba tek da delim. Torba sa kesama. Još mojih nekih torbi, kofer kad idem da radim, da šminkam. Ovo isto neko koferče i gore su mi isto torbe neke i u njima su torbe. Manje zanimljiv deo, tako sam i zamišljala da to što nije tako interesantno da bude u tom nekom delu. Dakle, ovako, to da bolje vidite. E sad ovdje dolazi zanimljiv deo, zanimljiviji. To su police na koje sam poređala neke svoje drage torbe i obuću. Dakle, ovako sam to nešto poređala. Ovdje neka kutija od nekih parfema, sandale, batine, Guess, ovo su Kila, Renato Balestra, ovo su neki random, stavila sam tu i kačket. Ovdje su mi dve torbe koje baš često nosim. Isto neke H&M sandalice. Ovdje je žuta polica, možda moja omiljena. Guess torba, novčanik i Puma patike. Mi 60 sandalice. I to je otprilike to. Ovo je, mislim, berška torba ili tako nešto. Tako da taj deo izgleda ovako i on je onako dekorativniji. Ne mogu pomeriti više telefon, ali to je to. Rekla sam vam da mi je mušterija predložila da isečemo sami po meri. Kad sam pozvala, oni su mi ponudili da njihov majstor koji radi za njih dođe da uzme mere i da on to namontira. Ispalo nam je najjeftinije moguće i zato smo se odlučili za tu varijantu, jer nikakvu filozofiju iskreno od ovoga nisam želela da pravim. I onda sam ja zamišljala kad dođemo ovdje u svoj studio da mi to nekad bude pozadina. Mislim da će lepo izgledati. Tako da da, ja sada čekam mušteriju. Spremila sam joj ovo da može da se popne. Oprala sam blendere, spremila sam sve što mi treba, maramice. Krećem na šminkam, trebala sam da imam i obuku danas sa devojkom i da dođe da gleda kako radim. Međutim, doći će večeras jer je meni došao tata, pa malo prevedem sa njim vrijeme i da ručamo zajedno. Tako da, da upalim. Ovo znači da radim u ovom trenutku kad svetli. Tako da to je to, htjela sam da vam se samo javim. Evo i mene, promijenila sam majicu, možete misliti. Kad promijenila sam majicu, mislim da mi ide mušterija. Tako da ću sad prekinuti vezu, pa se vidimo poslije, pokazat ću vam kako sam je odradila. Još jedan pogled na plakar.
Plakar. Pišite da li vam se sviđa ova ideja. Ćao!